narodni poslanici, poštovani predstavnici medija. Otvaram prvu sednicu Odbora za evropske integracije, koju je sazvao predsednik Narodne skupštine u skladu sa članom 25 stav 1 Poslovnika Narodne skupštine. Saziv vam je dostavila služba sekretarijata odbora. Stavom 2 člana 25 utvrđeno je da prvoj sednici predsedava najstariji prisutni član odbora. Kao što vidite, meni je pripala ta čast. Pa je ova dužnost, znači, meni je dodeljena i ja ću nastaviti da u skladu sa procedurom ovaj današnji sastanak sprovedem u skladu sa procedurom. Molim da utvrdimo kvorum za rad i odlučivanje. Prema pokazateljima prisutno je 17 članova odbora, znači mogu konstatovati da imamo pun kvorum za rad i odlučivanje. Za ovu sednicu određen je sledeći dnevni red u skladu sa članom 25 stav 3 Poslovnika. Pod 1 to je izbor predsednika odbora, pod 2 to je izbor zamenika predsednika odbora. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, izbor predsednika odbora. Ja bih ovde rekao da nakon konsultacija koje su obavljene, izneo bih na osnovu dogovorenih tih konsultacija, da izneo bih predlog da predsednik odbora bude uvažena gospođa Elvira Kovač, pa bih sada zamolio da se izjasnimo o predlogu, ali pre izjašnjavanja postavio bih i pitanje da li se neko javlja za reč po ovoj tački dnevnog reda. Ako nema, izvolite. Javim samo sa jednim možda i pitanjem i konstatacijom. Neka prethodna praksa u prethodnim parlamentarnim sazivima, ako izuzmemo ovaj saziv 2020. godine, kada nije bila uključena najveći deo opozicije koja je bojkotovao izbore, bila je postala određena, da kažemo, nepisana praksa da je Odbor za evropske integracije biran iz redova predstavnika opozicije. Pa sam htela samo da znam da to nije formalno propisano nigde, to mi je jasno. Samo sam htela čisto to da konstatujem kao jedan predlog da vidimo da je sada došlo tu do promene. Znam da je gospođa Elvira Kovač bila i u prošlom sazivu predsedavala odborom. Pa čisto, eto, sam htela da vidim je li ima nekih konkretnih razloga zašto je došlo do ove promene. Znači, pričam o ovim sazivima između 2012. i 2014. 2014. i 2016. godine. Hvala. Dobro. Za reč se javila i koleginica Jovanović Nataša. Pošto imamo redosled... Ne, samo ovako. Tako, dobro. Hvala, gospodine predsedavajući, uvažene kolege i koleginice. Žela bih da govorimo o predlogu za izbor gospođe Elvire Kovač na mesto predsednika Odbora za evropske integracije. Za kolege koji su možda u prvom sazivu ili radi podsjećanja, u pitanju je
osoba koja ima izuzetan integritet u parlamentarnoj diplomatiji Narodne skupštine Republike Srbije. Posao koji joj poveravamo, uverena sam njenim izborom, je veoma odgovoran. Ne samo da je rukovodila tim odborom, već njeno iskustvo u radu kada su u pitanju svi poslovi vezani za promovisanje onoga što je put Srbije i što ustanovljena politika, pa i pitanje evropskih integracija, je ono što prepoznaju i naši partneri u drugim parlamentima, kolege poslanici, kako u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope, gde je ona prisutna dugi niz godina, gde je bila i potpredsednik Parlamentarne skupštine Saveta Evrope na čelu mnogih odbora. I to njeno zaista dragoceno znanje i rekla bih da je sticano dugim radom, iskustvom i pre svega njenom željom da doprinese da Srbija bude na tom putu je nešto što nju preporučuje i apsolutno sam uverena da će i u narednom periodu tako odgovorno i posvećeno da radi i u ovom odboru i na drugim mestima gde bude birana. Što se tiče odnosa i raspodele mesta predsedavajućih u odborima između vlasti i opozicije, predsednik Narodne skupštine Republike Srbije, gospodin Orlić, imao više puta konsultacije sa šefovima poslaničkih grupa i vi ste lepo na početku rekli, dakle, kao ovde trenutno, eto tako, sticajem okolnosti, najstariji predsedavajući, da to jeste dogovor, on jeste i on je na isti način preslikan u do sada konstituisanim odborima. Danas smo imali odbor za spoljne poslove, to se nastavlja i tokom dana, ja mislim, i sledeće nedelje za one koje nisu. I vi ste apsolutno u pravu, to jeste ovaj dogovor, kakva jeste praksa. Mi smo sa naše strane kao vodeća stranka u našoj koaliciji učinili sve da ovoga puta maksimalno budu zastupljeni predstavnici drugih opozicionih stranaka. Oni su se sa tim složili. Koliko je meni poznato, i rezultat takvog dogovora je upravo i ovaj predlog. Zato pozivam sve kolege da glasamo za gospođu Elviru Kovač, apsolutno uvereni da će ona na najodgovorniji i kvalitetan način da obavlja ovaj posao. Hvala. Zahvaljujem. Hvala vama. Za reč se javila Filipovski Dubravka. Zahvaljujem, predsedavajući. Apsolutno se slažem sa svim što je koleginica Nataša Jovanović rekla, ali imam potrebu da kažem, jer sam upravo narodna poslanica od perioda koji je koleginica spomenula, od 2012. godine, i praksa u parlamentu Narodnoj skupštini Republike Srbije je bila da opozicija vodi odbor za evropske integracije, a da vlast, neko iz vlasti, vodi odbor za stabilizaciju i pridruživanje. Sada je međustranačkim dogovorom odlučeno suprotno, da opozicija vodi odbor za stabilizaciju i pridruživanje i ko predsedavajuća bi trebalo da bude koleginica Marinika Tepić, a na predlog vladajuće koalicije za predsednika odbora za evropske integracije bude neko iz vladajuće koalicije. Znači, sve je dogovoreno u međustranačkim dogovorima i svi šefovi poslaničkih grupa su upoznati i saglasili su se sa ovakvim predlogom. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Ukoliko nema, molim da se izjasnimo o predlogu da za predsednika odbora bude izabrana gospođa Elvira Kovač. Ko je za? Prema ovim pokazateljima mogu da konstatujem da se za opredelilo 15
i da ima dva uzdržana od ukupnog broja od 17 članova odbora koji su glasali. Konstatujem da je za predsednika odbora izabrana gospođa Elvira Kovač. Hvala i čestitam predsedniku odbora na izboru i želim puno sreće i uspeha u radu. Sada bih sa zadovoljstvom predao reč predsednici odbora da nastavi da predsedava odboru. Zahvaljujem poštovane dame i gospodo, članovi i zamenice članova odbora. Najpre se zahvaljujem na podršci, ali nisam htela da se javim pre ovog, ali mislim da sam ja jedna od retkih koja je učestvovala na konsultacijama koje su trajale 4 dana po 4-5 sati, pa da razjasnimo ovako otvoreno, bez obzira što je došlo do konsenzusa i do dogovora oko podele odbora, a i potpredsedničkih mesta u Skupštini, vidim na određenim odborima da se to od strane nekih opozicionih stranaka predstavlja da nema dogovora. Slično je bilo i na odboru za poljoprivredu juče i sada na odboru za evropske integracije. Opozicija je, i mislim da to nije tajna, i to je rečeno od strane predstavnika najveće opozicione stranke, očekivala mesto predsednika u 3 odbora. Na kraju doneta odluka da to bude 5. I onda smo odložili konsultacije da bi se dogovorili kojih 5 odbora. I određene opozicione stranke su se zajednički dogovarale ko će koji odbor da vodi. Ja kao neko ko zaista ima iskustva u odboru za evropske integracije i kao zamenik predsednika dok je opozicija tada, gospodin Nenad Čanak vodi ovaj odbor, ja bila njegova zamenica i u prethodnom sazivu predsednik odbora, mi smo odmah izrazili želju da budemo u rukovodstvu ovog odbora, očekujući da će opozicija da dobije mesto predsednika, ali opozicija to nikad nije ni tražila. Dakle, tražila je odmah odbor za spoljne poslove, koje je u skladu sa dogovorom opozicija i dobila i danas je gospodin Borko Stefanović pre 2 sata izabran za predsednika tog odbora i niko ništa drugo nije ni tražio, osim specifično telo, parlamentarni odbor za stabilizaciju i pridruživanje, koji takođe ranije nikad nije vodila opozicija, tu je iskazana želja i taj parlamentarni odbor za stabilizaciju i pridruživanje je dobil, će voditi uvažena koleginica Marinika Tepić. Što se tiče ostalih dogovora, takođe Vladimir Orlić tada još pre nego što je izabran kao predsednik, koji je vodio te konsultacije, izneo da tamo dogovor da će Srpska napredna stranka ili ima pravo na to, tamo gde nije njihov predsednik, znači konkretno nije osoba sa liste Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, izabran za predsednika, da će oni dati zamenika predsednika. Stoga ne vidim koji je deo koji nije ispoštovan sa tih konsultacija, ali ja sam ovo morala sa ličnog stanovišta da iznesem, jer bila je velika, ako vam se tako sviđa ili ne sviđa, i svađa, odnosno razno razni predlozi vezano za potpredsednike, da li predstavnici manjina trebaju da imaju potpredsednike, predsednik Demokratske stranke izneo da sve manjine treba da dobiju potpredsednike Skupštine i onda je zvanično glasao protiv predloga, dakle, i Bošnjačke stranke i Mađarske stranke, ali sada ne želim da uđem u to. Meni raduje što smo konačno formirali, odnosno što ćemo danas završiti formiranje ovog odbora, jer smo svi svesni toga da ima jako puno političkih, ekonomskih, bezbedonosnih i razno raznih izazova sa kojima se suočavamo. I zbog toga smatram da tako, kako Srbija, tako i Evropska unija zaista treba da redefiniše verodostojnost procesa evropskih integracija,
da, i mislim da ćemo se svi složiti oko toga, da treba jače da se uvaži napredak koji je Srbija učinila u prethodnom periodu, da se podrže aktivnosti Srbije na razvijanju različitih modela regionalne saradnje i pomogne u implementiranju konkretnih infrastrukturnih i ekonomskih projekata. Kao što znamo, mi smo nažalost predugo u ovom procesu i ne vidi se svetlo na kraju tunela, ali se iskreno nadam da će zahvaljujući našem radu, jer je ovaj odbor u prethodnom sazivu bio uvek izuzetno aktivan i tako će nastaviti i u budućnosti, da ćemo mi učiniti bar svoj doprinos da budemo još vidljiviji, da pomognemo ovaj proces što se tiče bar zakonodavnog dela, dakle ne izvršne vlasti, jer i sada uz nove i stare kolege mislim da ćemo još jače sarađivati. Samo, kažem, ja sam neko ko zaista voli da se objektivno razjasne neke stvari i da svi mi zapravo radimo ka zajedničkom cilju, a to je ubrzanje, obično kažem ubrzanje evropskih integracija, jer od ovog sporije i teže, mislim da ne može da ide. Izvinjavam se ako sam zloupotrebila, ako sam malo odužila sa pozdravnim rečima. I sada bih odmah prešla na drugu tačku dnevnog reda, izbor zamenika predsednika odbora. Kao predsednik odbora, u skladu sa konsultacijama i dogovorom, predlažem da za zamenika predsednika odbora bude izabrana narodna poslanica Dubravka Filipovski. Da li ima drugih predloga ili neko želi da se javi za reč, za diskusiju? Ne vidim što da radi. Pošto ne vidim nikog, zaključujem diskusiju. Molim da se izjasnimo u predlogu da zamenica predsednika odbora bude narodna poslanica Dubravka Filipovski. Molim da se izjasnite. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da je za zamenika predsednika odbora izabrana Dubravka Filipovski. Hvala i čestitam zamenici predsednika odbora. Pošto smo završili rad po svim tačkama dnevnog reda, pre nego što zvanično zaključim u sednicu, želim da obavestim članove odbora o nekoliko stvari. Obaveštavam vas da je vlada dostavila izveštaj o pregovorima o pristupanju Republike Srbije Evropskoj uniji tokom predsedavanja Republike Slovenije u periodu od jula do decembra prošle 2021. godine, koje je potrebno da razmatra naš odbor na nekoj od narednih sednica. I obaveštavam vas da je u okviru u svrhu informisanja dostavljen nacionalni program za usvajanje pravnih tekovina Evropske unije, takozvani NPAA, period 2022. do 2025. godine, koje je vlada donela na sednici održanoj 21. jula ove godine. Oba dokumenta će članovi, odnosno zamenici članova odbora, dobiti na mail. Sekretarka odbora će vam poslati. Hvala i zaključujem prvu sednicu odbora za evropske integracije.